Mladi entuzijasti Zaječara nekoliko puta mesečno se okupljaju na otvorenoj teretani u naselju Kraljevica kako bi svoju sportsku spremnost doveli do savršenstva. Naime, oni se bave sportskom disciplinom street workout koja je u poslednje vreme sve zastupljenije kod nas i koja ima svojih prednosti. To je tačnije vrsta sportske discipline, kombinacija akrobatike i gimnastike koja se trenira u ovakvim parkovima kao što je ovaj. Tačnije namenjeni su za trening na otvorenom. Ovo su statičke vežbe koje se izvode na razboju i vratilu. To su propadanja, zgibovi, ruski zgib, apsolutni zgib tačnije, handstand, svašta nešto još. Oni ne koriste nikakve steroide kako bi povećali masu, već samo treniraju i hrane se, kako oni kažu, zdravo. Ishrana je negde oko 60%, svega 70%. Trening tu doprinosi takođe. Najbitnije je da se hranimo zdravo i da poštujemo treninge svakog dana i da vežbe koje izvodimo radimo pravilno. Postoje takmičenje u street workoutu ili kako ga drugačije nazivaju ulični trening, a ovi momci su jedni od uspešnijih takmičara u Srbiji. U avgustu mi je bilo prvo takmičenje, bio sam u Valjevu. Uzao sam dva treće mesta u zgibovima i ruskim zgibovima, osvojio sam i četvrto mesto u propadanjima. Kada se okupe, vežbaju do kasno uveče i svaki put njihov trening bude bolji za pokoju novu vežbu. A ono što je jako interesantno je i to što pored dobrog izgleda i skromnosti, ovi momci su posebni i po tome što tokom treninga pomažu komši Nenadu Ćiriću koji otežano hoda zbog zdravstvenih problema.